Mi smo naše ciljeve postavili vrlo realno i pred odmore odigrali ono što smo i planirali. Dve predstave Hasanaginice, jednu dečiju. Moram da priznam da nama korona nije bila razlog zašto smo to radili, jer svi znate da smo mi te predstave već igrali na otvorenom, tako da mogu reći da smo i nenadano nekako bili spremni i na nešto tako. Kao što direktor reče, mi ćemo se potruditi, ako nas vreme posluži, ako septembar bude sunčan i topao, da opet našim građanima ponudimo te predstave koje su već urađene, mogu da se igraju napolju. I ono što je negde generalno naš plan, da i mimo korone u buduće repertoarski razmišljamo šta je to još nešto što bi moglo možda čak i od samog starta da se postavlja na tvrđavi, a onda u nekom trenutku da se prenese i ovde. Ono što je nama užasno dragoceno, evo vidite, mi smo svi tu, zdravi smo, preduzete su mere. Malo je tužno ovako kad gledamo ovo gledalište, pa je svaki drugi red zabranjen i sve to, ali dobro, navikli smo se da ne igramo, onda nam sad ovo dođe nešto opet kao olakšavajuća okolnost. Nadamo se da nekog haosa što se tiče zdravstva neće biti, da ćemo mi uspeti da ostvarimo pa dosta ambiciozne planove, jer tri premijere do nove godine nije mala stvar, to znači da će glumci biti ono svakodnevno na sceni. Ako se bude kako treba, mislim da ćemo da nastavimo sve kako je planirano.